I ovde se ostvaruju želje. Nadam se i svima vama koji nas pratite da dobijete i odgovore na neka pitanja. Pričali smo toliko o tome kako trenirati, šta jesti, ali nismo pomenuli boćanje i koliko kalorija se za vreme jednog boćarskog meča gubi. Ovo sada sam izmislila novi termin, ali smo od naše kolege Cagića dobili zastavicu Boćarski klub Novi Beograd. On je posetio ovaj klub i da vidimo koliko je kalorija izgubio, šta je naučio i da li je pobedio. Veruje se da je boćanje nastalo još u Staroj Grčkoj, ali je sigurno da se na ceo Mediteran raširilo preko Italije. U Beograd je stiglo iz Dalmacije. Ima sada negde oko 250 do 300 igrača. Uglavnom su ljudi koji gravitiraju iz Dalmacije ili iz područja u kome se to igra. Mada ima igrača odavde. Boćanje je postalo popularno, najviše u Novom Beogradu, gde na istim terenima u bloku 61 treniraju dva kluba, Novi Beograd i Kozara. Hranislav Đinđić se pridružio boćarima, a prethodno je dugo igrao fudbal. I onda sam tamo 95. i 96. godina video društvo u kraju da se skupilo i da igraju neku igru koju ja nikad nisam vidio. I naravno, posle fudbala to mi je došlo kao rekreacija, malo ono istezanje. Počeo i postao sam jedan, po meni i po drugima, solidan igrač, nisam najbolji, ali može. Da boćanje nije sport kojim se bave samo stariji, videli smo po tome što u ovom klubu treniraju dva reprezentativca Srbije. Srđan Butorac je na poslednjem evropskom prvenstvu osvojio srebrnu medalju, a to nije bilo lako. Naš uspeh srebrne medalje na evropskom prvenstvu je tim veći uspeh zato što smo bili hendikepirani, odnosno nemamo uslove kao što druge reprezentacije imaju, odnosno nemamo zatvorene terene, to jest halu, i po šest meseci ne igramo, onda šest meseci igramo, a baš kada je bilo evropsko prvenstvo, bilo je decembar mesec i nismo mogli da treniramo kako smo želeli. Osnovna pravila boćanja su jednostavna. Baci se bulin, to je ona mala kuglica, i igrač treba da valja buću, da je, znači, zavalja, da bude bliže do bulina. Protivnik se trudi da njegova buća bude bliža od protivničke ili da je gađa direktno da izbije tu boću koja je bliža do bulina. Naravno, nisam mogao da odolim, pa sam odlučio da pokušam i ja da boćam. Ovo je reprezentativac Veselin Skakić koji će mi pokazati kako to izgleda u stvarnosti. Šta prvo radimo? Ništa, znači cilj je bulin. On se baca, znači, iz peterca ovog u drugi peterac. Mora da uđe, znači, u peterac da bi pristupili valjanju. Evo, ja ću da bacim, znači, bulina. Ok, znači bacili smo bulin, postavili smo ga gde treba. Šta je sledeće što treba da uradimo? Sledeće, znači, sad pristupam valjanju. Znači, imamo crtu ovu, dakle, valjamo. Evo, sad ćete da vidite. Na kraju, za uspomenu i dugo sećanje na ovaj dan koji smo proveli na boćarskom terenu, dobili smo na pokloni zastavicu kluba Novi Beograd. Tereni su od maja do oktobra otvoreni ceo dan. Otkrili smo još jedan Cagićev talent. Zastavica je u pravim rukama ovde kod nas. Cagiću, čestitamo ti. Multitalentovana persona jedna naša draga.